на факс, уседнем у неку фотелю. Приключим мини-диск на уши, пушим цигарету. Ujebote, метод мен је опет врз одро. Док преда мном пролази читав микрокозмос. Видим антиглобалисте, расте анархисте. Гредови и марами фурају шалове исте. Велики филозофи причају спику, а све остаје на сну о путовању у Африку. Омјер цура и типова је 10:1. Даје ми јаги у Загребу, имао би шта глед. Њих стотине, неке слатке попут меда. Ал волим своју морану, па ни дијету не ферма. Видим старије алкосе у студентском клубу. Вјечити студенти не напуштају ту рупу. Консумирају пиву ту и тамо који джојнт. Опет ће паст годину кад их видим добим проље. Видим прототип студената што су дошли у Загреб. Из свих могућих дјелова ове лјепе наше. Немреши кулат, екипа воли цугат. Воле домаће пјеваће ракију и кад нас рупа. Ставрос, магазин или неки други дебил. А распашо име за викенд отић у Бразил. Грозног ли мјеста, зато је моје мјесто цеста. Ал то је тема неког другог веса. Видим анекене с модних писта. Скупину шахиста, шминкерицу која је чиста. Штикла и штребере и клошаре, ликове што су он пон. С njima увјек причам, а других ћу се клонит. Јел ме гледају мрко и моју синестет мајцу. Док реперским ходом ходам по факсу. Осмјех на лицу, слушке у ушима. Уживам у свим тим различитим људима.